pozdrav svima, Nenadem ovde. Danas vam predstavljam Polaris Global. To je jedan novi sajt, ali je potpuno isti princip kao sajt Galaxy. Ista je zarada, isti je princip rada i ovde sada postoje te besplatne verifikacije gde možete besplatno da dobijete taj status Star 2 kako biste mogli da isplaćujete novac. Početno zarađujete $8,5 dnevno, a kada se verifikujete onda zarađujete $41 na dnevnom nivou i sve naravno možete da isplatite odmah na platni procesor. Ja ću vam sada pokazati kako se ovaj sajt radi. Ovaj sajt inače nije dostupan za balkansko tržište, ali njemu možete pristupiti putem VPN-a i to je potpuno dozvoljeno. Znači ja sam ih baš pitao, znači dozvoljavaju pristup preko VPN-a i možete se bez problema nakon toga verifikovati, neće praviti problem. Tako da ću vam ja u opisu ovde ostaviti link do VPN-a koji je potpuno besplatan i koji možete da instalirate u svom računaru. I ostavit ću vam naravno link do Polaris Global, odnosno ovog sajta. Ali hajde prvo da vam objasnim VPN kako da koristite. Dakle, za one koji ne znaju šta je VPN, VPN u suštini vam omogućava proxy pristup nekom sajtu sa neke druge lokacije. Pa recimo ako neki sajt nije dostupan, dajem primjer u Srbiji, vi putem VPN-a možete na taj sajt da pristupite iz neke druge države. Znači VPN vam omogućava taj pristup iz neke druge države u kojoj je, na primjer, dostupan taj neki sajt koji hoćete da pristupite njemu. Dakle, prvo što treba da uradite jeste da odete na ovaj ovde sajt i da skinete ovaj program. To vam je, dakle, besplatan VPN. Instalirajte ga i kada ga instalirate, evo kako to izgleda. Dakle, ovo je taj VPN. Znači potpuno je besplatno, imate naravno određenu memoriju koliko možete da koristite taj VPN, ali je to sasvim, verujte mi, više nego dovoljno, jer ga koristite isključivo samo za ovaj sajt. Dakle, prvo pronađite ovde neku od lokacija preko koje hoćete da se konektujete. Ja koristim Nemačku, ali možete u suštini da koristite i bilo koju drugu lokaciju koja je dostupna na ovom sajtu. Ja sam vam sada ovde na ekranu stavio koje sve lokacije možete da koristite. Ja kažem koristim Nemačku, možete naravno i Francusku, tako da radit će. Dakle, samo se konektujte na neku od tih država, ovde kliknete da se konektujete i to je to. Tako ćete aktivirati VPN. Dakle, kada ste instalirali VPN i kada ste ga aktivirali, sada možete pristupiti sajtu Polaris. Kada ste skinuli i instalirali VPN, izaberite, kažem, lokaciju Nemačku, Francusku ili neku od lokacija koje upravo sada vidite na ekranima i kliknite ovde i automatski će se VPN aktivirati i kada vam ovde piše on, odnosno da je VPN aktiviran, tek tada pristupate sajtu. Kada ste to odradili, hajde sada da vam pokažem sajt. Dakle, registracija je vrlo jednostavna, ovde znači ukucate vaše korisničko ime, vašu lozinku za logovanje i onda ponovite tu lozinku za logovanje. Ovde treba da unesete znači šifru za podizanje novca. Ta šifra će vam uvek biti tražena kada prebacujete novac na vaš račun. Tako da ta šifra ne bi trebala da bude ista kao šifra za logovanje. Znači ova šifra za logovanje vam služi samo da pristupite sajtu, a ova šifra za prebacivanje novca vam služi kada prebacujete novac, on će vam tražiti tu šifru. Dakle, ovde unesete tu šifru za prebacivanje novca i ovde ponovite istu tu šifru. Ovo je moj invite kod ako želite preko mene da se registrujete. Svi oni koji se preko mene registruju, obavezno neka me kontaktiraju. Ako imate bilo kakvih pitanja, obavezno me pustite poruku, imate sve informacije kako da me kontaktirate u opisu ovog videa. Ako vam treba bilo kakva pomoć, tu sam. Tako da slobodno me kontaktirajte. Idemo nazad, pošto sam se ja već registrovao, ja ću samo da se ulogujem i da vam pokažem šta se dalje radi. Evo ovako, kada ste se ulogovali, imate mogućnost da dobijete dodatnih $10 bonusa, ali to ću kasnije da vam objasnim. Hajde prvo da vam objasnim šta se ovde radi. Dakle, ovde imate neke gomilu nekih zadataka i vi generalno sve što treba da radite jeste da uđete ovde u Task Center i ovde imate gomilu nekih zadataka. Kao što vidite, meni su vrednost tih zadataka 0,71, ali kada ste Star 2,
kada uradite sve ukupno tih zadataka, sve te zadatke zaradit ćete $40. Kao star 1 zarađujete ukupno 8,5. Tako da, sad pošto sam ja već uradio te zadatke, ja ne mogu to da vam pokažem, ali evo kako se to radi. Dakle, kliknete ovako get i onda odete recimo ovde Facebook, get, odete YouTube, get i odete TikTok i kliknete get. Znači, iz svake ove kategorije kliknete na 3 ove. Ukupno možete po 3 ova zadatka da uzmete iz svake kategorije, odnosno ukupno 12 zadataka. I kada ste uzeli tih 12 zadataka koje hoćete raditi, idete ovde na ovu opciju My Task. I sad, pošto ja to nemam, zato što sam ja već odradio svoje zadatke, ali recimo da ste ušli na My Task, tu će vam se pojaviti ovako ti zadaci. Znači, tu će vam se pojaviti zadaci i vi samo kliknete ovako tu. Sad opet kažem, ja to ne mogu da vam pokažem jer sam već to odradio. Ali, znači, samo kliknete i on će da vas odbaci, na primjer, na YouTube, taj neki klip, i taj klip ne morate ni da gledate, ni da lajkujete, ništa. Znači, bukvalno samo ovde kliknete ovako, vratite se unazad. Znači, kliknete ovako nazad da se vratite u brauzeru i to je to. I onda će vam ovde izaći prozorčić gdje će vam pisati da li ste odradili zadatak i vi samo označite da jeste. To je u suštini sve što treba da radite. I kada sve odradite te zadatke, oni će vam se ovde naći, under review, i taj proces pregleda vaših reklama će trajati par minuta ili možda par sati. Uglavnom, kada se pregledaju, oni će završiti ovde u complete i tu ćete vidjeti, znači, koliko ste ukupno zaradili. Kada idete ovde na ovog kao čovečuljka, vidjet ćete vašu ukupnu zaradu za danas i vidjet ćete, znači, ukupnu zaradu koliko god imate. I to je to što treba da radite. Kada hoćete da podignete novac, idete ovde. Ovde unesete, znači, vašu kripto adresu. Ovde unesete koliko novca želite da podignete. Znači, ako imate tipa 18 na balansu, vi ovde unesete 18. Minimalno je, kao što možete vidjeti, $8 za podizanje, ili kliknete ovde all i on će da vam ceo iznos stave. I ovde, znači, samo treba da unesete onu šifru za podizanje novca. I to je sve što treba da radite. Vrlo jednostavno. Ja sad neću više da dužim sa ovim videom. Dakle, u narednom videu ću vam pokazati kako da se verifikujete na ovaj sajt i kako, znači, da postanete star 2 i kako da podižete nakon toga novac. Za sada je potrebno, znači, samo da uzmete i da radite ove dnevne zadatke i to je u suštini to.